Nemaš si ništa. Imati trebaju mi para. Loptu. Igrat ćemo po... Evo, nek bude evo... Nek bude evo... Po 8 rundi nek bude. Sada nek bude large. Gola rea nek bude tako. Ovo moraš da... Evo Isme. Evo i mene. Ovdje idemo uzeti brzo. Ovo da je velika. I... To prasla, svi idemo. A ja sam ljud sve uzeo. Evo ga, već je po... Kontrole. Jeste kontrole izmenjene? Jesu, ja je... aj baš malo gola, daj. Ne, ljudi, pa... Ljudi, idemo da vidimo sad, da vam pogledam. Nema mene, ja oko drugo. Ja se udarim. Sigurno kratak klip. Runda. Idemo sljedeću rundu. Ja, šta drugo? Ima svega. Koliko ima runda? Idemo druga runda. Pa kad ne znaš igrat? Idemo, sljedeća rundica je počela. Ok, idemo ovu. Čekaj dok mi tvoj klika. Kako idemo klika? Sad će ono još malo. Čekaj, ja ću izaći. Hajde ću izaći. A mora da počnemo ponovo. Djevojka. Sam djevojka. Jako je meni. Tek ne.
Daj ti to! Ljudi moji, sad idemo da je pobedimo. Sad! Au, Idem sad da uzmem ovo. Idem da uzmem sad. Idemo. Jesi ti izabrala? Jesam. Dobro. Dop. Sljedeću. Ljudi moji. Neću ni igrat s tobom. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Ako želite da me dodate u Headball Online, ukucajte Meho 2010 i možete me dodati pa ćemo nekad odigrati neku partiju. I to je bilo to. Like, share i subscribe. Što ćeš ti dobiti?